Iako je rebalansom budžeta predviđeno značajno povećanje sredstava za oblast kulture. To je samo prvi, to je samo tako na izgled. Naime, neće biti novih programa, jer je novac namenjen za plaćanje putnih troškova i za usluge po ugovoru. A prethodno sam rekao da mi ne znamo šta to konkretno znači i što ostavlja dosta prostora za malverzaciju. Nova stranka zato smatra da je rebalans budžeta urađen da bi se premostila ova finansijska situacija u gradu u narednih godinu dana koliko traje grejs period za otplatu kredita. Što oni više loše rade, mi više radimo protiv njih. Na njihovu nesreću mi volimo da radimo. I ja bih ovom prilikom najavio u subotu od 11 do 14 sati. Mi ćemo u gradu imati 9 štandova. I tom prilikom ćemo razgovarati sa našim sugrađanima.